Simona Stanković, PR Dečijeg sajma i Patrona Šapa. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam puno što ste probudili ovako rano da podelite sa nama sve zanimljive informacije zbog koje bi naši gledaoci trebali da dođu. Sigurno sam da naši mališani sada spavaju, ali zato su tu budni roditelji, bake, deke i ostala rodbina. Upravo, koji će dovesti mališane na najradosniji dečiji praznik. Da li je sve spremno? Jeste, apsolutno sve. Šta nas očekuje? Ovako, mi smo inače sinoć radili do kasno u noć. Znam. Odnosno, odande smo došli iz tržnog centra galerije pravo kod vas. Sve je postavljeno i sve je spremno da mame, bake, deke i ujne, ujaci, teče dovedu svoje mališane da uživaju sa nama i ja stvarno garantujem da je najbolji provod u gradu za mališane. Ovoga vikenda bit će sa nama na Sava promenadi u tržnom centru galerija. Očekuju nas dve bine. Jedna bina je sportska bina gde apsolutno imamo sve discipline sportske, sve najrazličitije sportove, taekwondo, karate, vežbalice razne, imamo fiziotim, zatim biciklira, eto i za one koji bi želeli da se oprobaju u biciklizmu. I tu je prilika za sve mališane koji se nisu pronašli, u smislu da traže neki sportić koji je pravi za njih, sada će imati priliku da probaju nešto u čemu će moći da se pronađu. Znači od 10 sati ujutru do 8 sati uveče, kad god dođu, uvek bude nešto na bini. I u suštini najbitnije od svega jeste da je ulaz besplatan. Da kažemo za veliku binu, na velikoj bini biće raznih pozorišnih predstava, baletskih grupa, ritmičkih gimnastika, horova, tu imamo Leontinu i njen hor Čaroliju. U suštini sve vreme će program biti popunjen. Koje predstave će biti? Da, bit će Pokloni se i počni predstava, predstava U potrazi za suncem, zatim imamo predstavu Emocije, bit će naš Klovan Šašavko i njegova Šašava družina. On će izvoditi predstavu Štrumfovi, bit će on sa svojim super magičnim, onim ogromnim balonima koje deca obožavaju. Da li sam nešto zaboravila? Pa sigurno će biti još neka predstava. Da li su to školske predstave ili su to glumci amateri ili su to možda profesionalni glumci? Ko će nastupati? I ovako, ovi veliki koji nastupaju, oni su profesionalni glumci i to je ovo što sam pomenula, Šašavko i ostale trupe. A bit će ovih malih koji su amateri, koji to vole da se oprobaju u javnom nastupu i ne bih rekla da je to kao neka gluma, ali više potreba da budu na sceni. Eto i tu možemo da ponudimo deci da ukoliko neko opet traži, naravno deca su u tim godinama kada se traže, menjaju svoje aktivnosti, da mogu da se oprobaju na neki način glumi, baletu, ritmičkoj gimnastici. Apsolutno sva deca mogu da budu na sceni i sve predstave su interaktivne, što znači da su deca i učesnici i gledaoci predstava. Verujem da je za sav, da kažemo, uzrast, da ponovimo od koliko do koliko godina je namenjena aktivnost. Evo ako, ja volim da kažem i bit ću skroz slobodno da kažem da je sajam naš dečiji skroz prilagođen za uzrast od 7 do 107 kao politikin zabavnik. To sam upravo htjela pitam, da li za nas starije, da li i za njimi možemo doći da se zabavimo i šta to ima zanimljivo i za nas? Naravno, ovako za vas, mislim, imamo razne izlagače gde vi naravno stariji da vam poslušali se. Za one koji i dalje čuvaju dete u sebi, ali za one koji ne čuvaju dete u sebi, mogu da dođi da se super provedu. Pored naših izlagača koji nude razne sajamske popuste za mame, tate i ostalu familiju, vi možete u tržnom centru i da popijete kafu, da uživate, da decu ostavite nama. Bez brige. Bez brige, da. Tu su naši animatori, genijalni, koji će ih zabaviti i brinuti se o bezbednosti deca. Evo, sad ćemo upravo pričati sa Patronom Šapom, da vidimo da li je ona spremna za danas. Naravno, Chase faca se uvijek na posao baca, tako da ako treba pomoć, zoveš Chase-a u pomoć. Šta nas danas očekuje? Šta ste nam to pripremili? Za danas smo vam pripremili razne sadržaje za razni uzrast dece i Chase će biti tamo, naravno, čitavog vikenda smo tu da se družimo sa našim mališanima. Koliko je zapravo težak rad sa decom? Rekli bismo da je to zaista jedan lep posao, jedan od najlepših, ali opet kao i svaki posao ima svoje, da kažemo, pozitivne i negativne strane i opet i decu najteže, da kažemo, animirati. Jeste Česu, ćeš ti ili ja? Možeš ti, Simona. Mogu ja, hvala ti. Ja mislim da je posao sa decom, on je posao koji je kao pravi vitaminski, vitamin za dušu. Ja mislim da deca
pune baterije i pune dušu. I nekako ti srce čine radosnim i u suštini tada sa decom shvatiš šta je radost igre. Bar sam ja, kako sam zaboravila na neki kratak period, jer kao uđeš na brzinu u svet odraslih, međutim, deca u sebi imaju tu radost igre, kako kaže ona poslovica, deti u igri za glavu više od sebe. I baš je tako. I mislim da mi od dece možemo mnogo da naučimo. Tako da je posao sa decom jako lijep i mislim da je to onako jedan blagoslov raditi sa decom. Šta nas ove godine očekuje na sajmu za razliku od prethodne godine? Da li ima nekih noviteta, po čemu će se razlikovati ovaj 28. sajam? Ovaj 28. sajam, mislim, mi možemo da kažemo da je ovo tradicionalni već sajam, zato što kako dođe proleće, nama već miriše u vazduhu dečiji sajam. I ranije smo mi bili ono po čemu se razlikuje, jeste da smo bili na sajmištu, zatim kako je bila posljedica, eto, mislim kako je bila pandemija koronavirusa, posljedica toga je da smo prešli na otvorenom, odnosno u parku u Beogradu na vodi. I odatle smo se prebacili u tržni centar i verujemo da je to najveća za sada razlika. Sve nekako ostalo isto, s tim što mi iz godine u godinu kažemo da rastemo sa decom, naravno na taj način postajemo bolji i u suštini programski je sve isto, mislim sve isto, grupe su drugačije, drugačije su deca, ali sve u svemu očekuje ih najbolja zabava, to je sigurno. S obzirom što smo rekli da ovo ima dugu tradiciju, kakva je posjećenost? Verujem da je velika posjećenost, a da li dolaze ljudi iz drugih gradova ili da li imate tu neku statistiku? Imamo, ogromna je posjećenost, da je ovo najposjećeniji i jedini ovakav autentičan sajam dečiji u regionu. Ne postoji drugačiji. Mi smo jedinstveni po tome što je sav sadržaj prilagođen za decu i opet ponavljam i njihove roditelje. I da, ne znam da li sam rekla, ali ajde ponovo da napomenem da za izlagač, da postoje naši izlagači gde će roditelji moći da ostvare sajamski popust na raznorazne njihove, jel te, ponude koje nude da ne idemo sada redom. Hoćemo da pitamo patronu Šapu, čemu se to mališani najviše raduju? Šta je ono što njih najviše interesuje? Generalno, kada je u pitanju patrona Šapa, uvijek me pitaju gdje su mi ostali drugari. Pa gdje su ostali drugari? Kao što su Marshall, kao što je Sky, kao što je Everest. Tako da uvijek volimo da popričamo malo o mojim ostalim drugarima i generalno volimo da popričamo o tome kako ja u stvari pomažem ostalim ljudima. Hoćete da mi kažete koliko su važne zapravo dečje radionice i zbog čega bi trebalo roditelji da više posvećuju vremena dečjim radionicama? Rekli ste da će biti na sajmu. Biće kreativnih radionica, eto to nisam pomenula i hvala vam na ovom pitanju. Mislim da je to užasno važno za decu, za njihov razvoj i za to da sutra u životu znaju šta neće. Jer kao dete kad se oprobaš u svemu, već se profilišeš u nekim odraslim godinama, nema pronalaženja sa 20, bar ja tako mislim. Također, bitan je, na primjer, razvoj motorike kod dece kada su u pitanju te slikarske ili radionice poput pravljenja nekih kreativnih stvari. Zatim imamo radionice javnog nastupa koji su super da se deca eto oslobode. Samopouzdanje da steknu. Apsolutno, da steknu samopouzdanje, da se oslobode straha od javnog nastupa, da nauče pravilno da govore. Tu imamo, da, radionice dikcije, eto, to je isto jako, jako su lijepe te radionice, jer imaju priliku da tako mali nauče, eto, da im pod kožu uđe taj akcenat, govor i sve što je važno, mislim, za javni nastup. Evo, o tome ćemo upravo pričati sa patronom Šapom, s obzirom da ja znam da ti studiraš glumu ili si završio, kako si se zapravo odlučio za taj poziv? Pa, generalno, ja volim rad sa decom, jako, i samim tim deca su jako talentovana jer su jako slobodna. I volim jednostavno rad sa decom i decom ispunjavaju, eto to je jedan od mojih poziva. Da li ti je, kako izdržavaš u tome, da li ti je previše toplo? Pa jeste toplo, ali navikao sam se, nije ni. Navikao si, koliko dugo se baviš ovim poslom? Sad će 10. godina kako sam u radu sa decom. To je zaista dugo. I šta si naučio kroz taj period 10 godina rada sa decom? Da li su te deca nečim naučila? Pa generalno naučila su me to da su deca najiskrenija publika, jer jednostavno ništa iskrenije nema od jednog deteta. I iskrenost na prvom mestu, zatim dobra volja, osme, vedrosti, to je ono što sam naučio deca. Koliko je zapravo
s obzirom da je sada vreme, da kažem, društvenih mreža, interneta i deci je omiljena igračka, nažalost postale su upravo telefoni i tableti. Bravo, kako da to iskorenimo i kako da li to upravo te radionice i da li možda imate u planu da eto na tim radionicama edukujete malo roditelje o tome, pošto je svima lakše nekako, rekla bih, absolutno. Roditelji su u gužvi, uvek u nekom poslu, daju telefon, puste crtače i nažalost... Apsolutno, jako ste lijepo ovo primetili. U suštini to je suština, eto opet hvali na ovom pitanju, da dečiji sajam stvarno služi da se deca dobro druže, pored toga što će da bude puno smeha, zabave i igre, oni će se pre svega družiti sa svim svojim vršnjacima i posledica koronavirusa jeste online druženje, online nastava, oni su nekako... već bili na telefonima, a pored kako nas je zadesila pandemija, nekako imam utisak da su još više. I što vi kažete, svima je lakše telefon nego bilo šta drugo, a opet je deci za razvoj mnogo bitnije da skaču, da su u prirodi, da se druže sa svojim drugarima, nego jel te taj telefon. Naravno, daleko od toga da telefon ne valja, on može da bude Larusova enciklopedija, ako se koriste naravno u prave svrhe, iako je vremenski ograničeno, i tu imamo onog divnog doktora Ranka Rajevića koji priča o tome, tako da opet savjet svim roditeljima da mogu da ga poslušaju i da preuzmu neki savjet, ali mislim da mi imamo na sajmu inače radionice, imat ćemo edukacije roditelja i govorit ćemo o tome koliko je bitan telefon na dečiji razvoj, odnosno koliko nije bitan, koliko je štetan, a koliko je koristan, a deci pružamo mogućnost da se druže do mile volje, upoznaju svoje drugare ne samo iz Beograda, već širom Srbije. Rekli bismo da je to prosto i više do roditelja nego do djeca, jer djeca kad su mala prosto nemaju tu mogućnost da biraju, dok kad su malo starije, već oni, da kažemo, tinejdžeri ili malo stariji, oni prosto sami biraju svoju zanimaciju i na što će svoje vreme potrošiti. Upravo, baš tako. Sve do roditelja i do toga da deca, kao što kaže John Stuart Mill, imamo pozitivne i negativne slobode. Koliko ćeš dopustiti detetu svom da bude na telefonu, sve do tvoje granice, odnosno da jako je bitno da roditelji uspostave granicu detetu koliko mogu, smeju da koriste telefon. Tu imamo onu statistiku da je dobro 2 sata dnevno i da je to sasvim u redu, ali da preko toga ne valja. A koliko je zapravo i teško da damo poverenje onima koji će naše dete, pritom radionice, imamo sada i privatne vrtiće i raznorazne neke radionice, koliko je zapravo teško da i odaberemo gde ćemo dete naše poslati? Pa, verovatno je roditeljima mnogo teško, zato što postoji pregršt sada radionica privatnih vrtića, kao što ste rekli. Puno je ponude, puno je sadržaja, mada živimo u doba informacije gde prolaze neverovatnom brzinom razni sadržaj, mnogo njih se za kratko vrijeme ugasi, ali ja opet mislim da je preporuka nešto najbolje, da ukoliko je dete prijatelja išlo negde, ima pozitivne utiske i naravno jako je bitno da se dete sa te neke aktivnosti vrati kući ispunjeno i srećno, da jel te ne trpi raznorazne, možda negativne uticaje. Jako je bitno, znači meni preporuka najvažnija, ne Instagram, ne sajt, ne društvene mreže, već preporuka. Evo da pitamo Patronu Šapu, kako je on odlučio da bude baš ovaj lik i da li je on omiljeni lik naših mališana? Pa generalno da, Patrona Šapa, Chase je jedan od omiljenih likova naših mališana, baš zato što je policajac i zato što pomaže u nevolji, tako da u tom periodu deca najviše vole policajce, vatrogasci, tako dalje, tako da su se jako, jako vezani. Dobro, da, to je ono zanimanje šta će biti kad poraste. Mi smo imali i, na primjer, komunalnu policiju koja je kod nas držala deci edukacije, svakakve nekakve aktivnosti gde deca mogu da se pronađu u nekim zanimanjima. To šta bi volili da budu, da mogu da maštaju. Raznovrstan program nas očekuje, a gde naši gledaoci mogu da pogledaju vaš program i kako da se odluče? Da li je zapravo dovoljno ovih 2 dana za sve ovo? Joj, pa nekako smo, kako ćemo tamo biti, mnogo sati. Vama organizatorima jeste, verovatno, našim mališanima i ne baš. Ali imamo i na jesen takođe sajam, tako da se mi družimo inače 2 puta godišnje. U suštini sav sadržaj smo stavili u ova 2 dana, mislim da će biti dovoljno, ali ako i ne bude, tu smo na jesen. Mogu da se informišu na našoj Instagram stranici Deci sajam, Facebook stranici Deci sajam, kako je to već upisano, jer nema onih kvržica u natpisu, kao i na našem sajtu postoji sav program.
Došli smo do samog kraja i za samog kraja samo želim da kažete zašto bi trebalo naši gledalci da dođu na ovogodišnji sajam, da ih šednom pozovemo. Trebalo bi da dođu baš zbog toga da osete tu radost igre i da vide šta sve Beograda i okolina pruža deci, da je suštinski bitno da pokažemo sav sadržaj koji postoji za decu, kao i to da kvalitetno provedemo vrijeme uz puno smeha, zabave i naravno igre. Hvala vam puno što ste bili moji gosti ovog ranog jutra. Ja još jednom pozivam sve naše gledaoci da iskoriste vikend na najbolji mogući način i posete 28. dečiji sajam.